Evo, Slavko, indijanske banane su stigle. Stigle, znači beru se, jel? Jeste, evo, sad ćemo ubrat pa ćemo... Evo. Evo je. Koliko si čekao na rod, prvi rod i da sazrije, evo tako? Prvi rod nisam, pošto nisam znao u startu kako to ide, 6 godina. I posle 6 godina, evo i. Prvi plodovi, jesi li probao? Jesam i ukusni su. Kakav ukus imaju, odnosno okus? Ja nisam još, nijednu voć probao da je takav okus. Jel? Nijednu, ne znam, mislim, teško pisati. Ima li šta slično? Unutra slično je banane, onaj, što se jede, ono. Evo vidjet ćete kad razdražemo i pogledamo. A ostalo teško je objasniti. Jer ne znam, oni su pričali neke 3 voćke, ali ja ne znam. Najviše mi ono prave banane ima izgled. Kad smo prvi puta snimali, vidjeli smo veliki interes bio ljudi, je li to zaista jedina indijanska banana ovdje u Vitezu? Ja mislim da ima, ali jedina ja mislim koja je rodila. Da ima još u dvojici ljudi, koliko ja znam, u mene je jedino rodila, a oni drže onako, jer pričali smo za oprašivanje, sama se neće opraštati. Kako ste rekli ono da se oprašuje? Četki su od vodani bojica. Uzme se prava, pa onda sačka dok tučak sazri, onda nanosim rukom u svaki cvat. Znači, bez tog nema? Nema, jer treba više, treba one koje su same, koje se mogu ploditi. Ovo nije ta vrsta. E, tako da moramo i pomoći. Bez pomoći nema ništa, evo vidiš. Ali neki su govorili da je to avokado, da je rad. Ne, čitao sam ja komentare tamo. Pa jedna je počela ubjeđivati. I pošaljem joj ja snimim bananu od ljudi koji su iz Hrvatske, ona što ima jedan najveću plantažu ovdje u ovim krajevima. I pokažem joj da vidi da nije to što ona govori, nego je baš indijanska banana. Jer oni liči na... Na banane? Ne, jelom, ali na avokado, onda ovako kad je zelen i to. Ali izbliza nije ni blizu. Eto, vidiš, ona po 3 raste pretežno u grupi. Jest. Tako da, to je to. Mislim, drago mi što je došlo da vidim, pa... Sad ćemo mi to i probati. Ovo ćemo ako Bog da, ajde da vidim. Sada vidim ima li ovdje. Evo ima još, ostalo je još. Kako izgleda i da vidimo okus. Evo, ovako se to radi. Da li ona koštica? Sad ćeš da vidite. Ima i to poslagane isto u majčinoj utrobi dijete. Pošto se ne jede ni sjeme, ni koža, ovo se izvadi, onda uzme se kavena čaškica i to. Tu natni ustina, eto. Mislim, vidit ćeš, eto probat ćeš, ali je okus idealan. Fantazija. Je. I ja sam čitao da su jako zdrave. Pa i ja sam, evo. I ja sam mislio u startu da neće biti puno ovoga, ali ima. Indijanske banane, jel da? Eto ti izvede. Znači, vade se koštice. A iz njih se ne može, je li tako, novo stablo dobiti? Može. I opet se mora četkicom? Opet isto, jedino ta vrsta koja ima samo
usluđivanje, ne znam ja gdje naći. Prva liga. Pa je. Šta sam ti rekao? Svaka čast. Ljepša je od klasične banane. Pa jest, meni puno, jest. Puno. Ima malo ljepši onaj okus. Je. Fantastično. Eto. Pa hoćeš li više sadit ovih? Hoću, e, našao sam kako se ovo radi, kako se sjeme, gledao sam kako čovjek stavi se, rećemo, do proljeća u frižider da ne bi se osušila. Mm-hmm. I onda se stavi u vlažno nešto onaj. On je pokazivu toalet stavi, mm-hmm. ovlaži ga i tako proklija, onda u zemlju ga staviš. Fantastično je, nema riječ. To je to, ja zadovoljan. Drago mi je da sam probao i ovo voće. Yes. Koje su jeli Indijanci, jel tako? Jes. Nisu ni oni budale moji. Tako je. Yes. Super. Priroda je priroda. Svaka čast. Uzmi sebe, evo ovi, tri. Pa eto. Puno je bulan. Samo uzmi bulan. Ajde, hvala ti. Hey, evo da ja nešto dobijem na poklon. More, eto. Super, baš ti hvala. E, pa jesu, vidiš kako su ona mekane. Došlo je. Već je znači se zrelo. Jest, op. Ja sam jučer, evo ovu sad što smo pojeli. Uh-huh. Ja ovdje izašao rad bila. Ja poslije podne, a ona dolna na zemlji sama. Znači. Ja, gotovo, dozrela i to je to. Eto, tako je to, da. Eto. Hvala ti, velika. Eto. Bilo mi je zadovoljstvo. I meni je, eto, barem nek svijet vidi da se mora imao. Tako je, da možemo indijanski baran. Jesu.